mlađe igračice prate starije, videli ste da koliko ozbiljnost na treningu i njihova želja da uče. Pustili smo, evo da ne zaboravimo, Marijanu Tošić koja je odbranila penal, pustili smo na desnom krivu Andrijanu i Jelenu. Ove devojke znaju šta ih čeka u prvenstvu, ja sam vam rekla da moramo da imamo što veću rotaciju, spremnije igrače. Pričali smo i to da mi nismo sad u top formi, ili ipak prvo kolo. Sledeće kolo je Kučevo, malo će nas ometi sajam knjige, radit ćemo u Balon hali, možda trening dva, to će biti problem, ali ja kažem, dugo je prvenstvo.